To je to. A šta stoji za same priče o kamatarenju? To nekako dugujemo ljudima, ne znam da li si otkrio nekako. A to je zajebancija sve, ništa drugo. Ja sam sprda malo na ovaj neki splitski džir koji postoji, gdje ljudi voze samo T-Maxa, Burgmana. Ja ne, jel ti znaš šta je T-Max? Ne znaš više. Jel ti znaš šta je T-Max? Ne znaš više. U Splitu pita osoba šta je T-Max, svi znaju. Otiđu u Zagreb, pita nekoga šta je T-Max, niko ne zna šta je to. Pita nekoga šta je Burgman, niko ne zna. Ali u Splitu je takva kultura, vozi se puno motora. Mene kojega realno ne zanima motori, auto nešto specijalno, pogotovo motori, ono, znam doslovno sve koji prođu i doslovno, desilo mi se par puta da bi sjedili ja i par prijatelja iz Splita u Zagrebu sa ono nekim momcima iz Zagreba i prošli bi, ono, prošao bi neki motor i ja koji ne pratim to bi po zvuku rekao, a evo T-Max, a ovi svi iz Zagreba su ono kao, šta je to, znaš? I onda sam skužio da on zapravo da to ne postoji vjerojatno nigdje nego u Splitu, možda još negdje uz obalu, ne znam. Ali i to ti je Giro, ono što se sprdano vidim, ono, T-Max bez majice, samo cvike, šlape vanka, vise ko da ćeš poletit. Nabildan ovo ono, onda je malo bila zajebancija na to. To se desilo spontano i onda pričali smo na jednom treningu, bili kao ću nazvat svoje ljude koji me gledaju i meni je samo palo na glavu kamatari. Tako je i ostalo, nisam mislio da će se to zadržati ili što od toga, ali eto, tako je na kraju ostalo. I to je u konačnici neka zajebancija. S tim da mi redovno ljudi ozbiljno šalju poruke na Instagram, mogu da njima posuditi pare. A kome stoji bolje, pederuša, Mirku Filipoviću ili tebi? Mene. Mirko, nemoj se uvrijediti, ali pederuša ne može više nositi ono naš okolo. To više nije... Znam da si stariji, da je to sve, ali mu mora je prebađati ove gore priko, mora postati modern i to je to. Ali vidio sam da i Mirko nosi pederušu. To je meni, znači kad sam bio mlađi, to mi je bilo, ja se to uvijek zvao peder tašna, čisto je zajebancije na razloga. I to mi je bilo ono, šta neko to nosi, to na nekakvog smisla, imaš džepove. Dok je prvi put nisam stavija i od tada, ono, sad ja ne znam da ne nosim sa nju, sasvim izgubio bi sve što god posjedujem u roku 5 minuta, ono, jednostavnije mi je, to je to.